Helena, Željko Benjamin Montijas. Helena moja, nežna i mila, Bogorodice nevina i bezgrešna, podari mi svoju iskrenu i čistu ljubav i nebesko plavetnilo na kom snažno svetliš i snalažljivo plivaš i lebdiš. Bog i anđeli mogu da sačekaju tvoj odgovor, ali moja duša i srce više to ne mogu. Volim te, jer iz tvog lica zrači jarka svetlost. Ti blistaš i greješ me vrelinom toplog sunca, koje obasipa tvoje čisto srce i milu dušu. Helena, moja ljubav prema tebi, da me košta i po cenu života, ja te neću ni tad prestati da volim. Ti mi pokazuješ pravac i smer, gde i na koje mesto da svoju molitvu uputim, a ona je upućena u sveti Jerusalim, na ostatke starog Davidovog hrama, na zapadnoj strani zida plača. Helena moja, iskrena željo, zaštitnice vere moje, poželim da imam skromnu kućicu i da u njoj sa mnom živiš. Ti, jedina Bogorodice moja bezgrešna. Da živiš sa mnom u njoj, ti koja bi me i bez bogatstva volela, a da budeš samo jedna i jedino moja. Ne bira mesto gde bi živeli, da li to bio grad ili neko malo napušteno selo. U kući si mi potrebna samo ti, komad hartije i naliv pero. Video sam te jedne zimske večeri, kada si izlazila sa molitve iz Božjeg hrama. Tiho i lagano si koračala. Odmah sam pomislio da si ti, ona prava za mene, jedina moja žena, moja Bogorodica, bezgrešna kao majka Isusova, kao Djeva Marija. Svaki put kad padne noć, počnem da razmišljam o tebi, jer ne postoji ljubav koja čoveka ne brine i ne muči. Ljubav je iskusni bol i slatka patnja. Ona nas ni u snu ne ostavlja mirnim, već nas stalno i uporno proganja i poučnim lekcijama kroz život, kao malo dete, podučava. Ljubav bez bezazlene svađe i bučnog razgovora, plača i stidljivih suza nije ljubav. Ljubav od nas, Helena moja, traži večita kajanja i grozničave drhtaje, kao kad si bolesna i od života skrhano klonula. Tada se duboko uvučemo u sebe i u tišinu svoje suđene samoće. Ljubav nam se tada sveti, a mi je i tada i dalje grlimo i ljubimo i ni jednom ružnom rečju je ne vređamo. I ne kažemo da je zauvek ostavljamo i gorko suzama proklinjemo. Ova pjesma je posvećena dragoj Heleni.